U jednu ruku možda ne bi bilo loše da se potvrdi ovo što jeste sada ili da se bira nešto drugo. Ja sam se bavio politikom kad sam bio mlad. Sad me to više ne interesuje, ništa. Treba da bude. I za Inđiju treba domaćin. Domaćin. Ništa više. Pa, smatram da bi trebalo da budu. E sad, vidjet ćemo kako će biti. Ne znam, ja mislim da treba sve po redu da bude. Nikakve vanredne, nego kad mu je vreme da bude, da svako svoj mandat izdrži do kraja, pa se podvuče crta, pa da se kaže šta su uradili, da se vidi. Jedne ode u drugu dođu. Setite se samo šta je obećavao Vučić, a šta je ispunio. Sve suprotno. Tako su i ovi. Uopšte nema svrhe u ovoj zemlji. Nikakvi izbori dok svest ne poraste narodna. A narodna svest je veoma niska.